4 sad. Ja te krpaču. Je dosta je. Ako ti, aj počet pričat. Pa i Nataša isto je bila. Dobro je. Ajde ponovno. Ajde čekaj. 3, 4, kreni. Sorry, ježo. Samo daj. Okej. 4, 4. Voli me. Moraš spremi upaljač, pa ću onda, ajde. Nisam uspio. Neće prekidat, čekaj. Što je stavno ovo prvo? Vidite bila. Čekaj, ide. Odije mi moram 3 sekunde izdržati ti. Ajde, 3 sekunde, bre. Ko Joy pušim. Ja te to aktujem. Ja se slipam u 3, 4, sad. Sorry, ne mogu. Se vam počeš paliti. Paljač ne se upaljao. Sad, da, snemaš uvijek. Okej, ovo blooper zemlji. Blooper se. Šta sam... Aha. Šta razgovor između vas? Ovo ide. A moraš se derat da čuje kamera, mislim neće biti zvuka ništa. Čuti. Nego se čula da je umrla Radmilova baba. Nisam. E pa je. Pa neka je, inako je. To ne Radmilova da se ne mogu izgovoriti. Radio, idiot. Ne ponovi se. 3, 4. Uđi. Daniela! Čekaj. Evo ćemo razgovor, 3, 4, sad, ajde. Nego Daniela se čula da je umrla neprirodno. 3, 4, sad. Daniela! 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 Ja ga pokušavam ne gledam. 3, 4, ajde. Lupaj, Luka, lupaj. 3, 4, sad. Ne. 3, 4. Ne! Ajde, nešto se nekako. Čekaj, ne vidim ti miša dole. 3, 4, sad. Daniela! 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 Daniela, mrtav! Da mi ide, čekaj. Sam mrtav ili ne? Ne znam. Odlično, evo baš dobar kadar je. Ajde sad, kreni. 3, 4, krenimo. Nego se čula da je umrla Ivićina mama. Pa nisam. E pa je.